jedna zanimljiva stvar, praznik je bio veliki i prijem kod Slobodana Miloševića, bilo je negde oko 4.500 ljudi. Mi smo tri dana kuvali, dan, noć, psovali i oca i majku i sve. I tad sam prvi put, da kažem, lično upoznao predsjednika tada, u tom vreme, naravno, Slobodana Miloševića i nekako sve smo zaboravili, sve. Jer on je sišao u kuhinju i rekao, dobro, jeste umorni. Mi, naravno da smo umorni. Ne, dobit ćete slobodne dane. Ako treba nekome neka pomoć, tu je Mira, šefica kabineta, svi koji su radili, šta god mogu da vam pomogne, hvala puno, ovo meni mnogo znači. To je tema sigurno najbitnija za ljude koji rade u kuhinji, jer oni praktično u to vreme nisu ni viđali goste. Znaju ko dolazi, niti ga vidiš, niti poznaš, niti bilo šta, polomiš se od posla i uglavnom ne dobiješ ni hvala, ni bravo, ni ništa. On je bio, pa kažemo, čovjek koji je uvek zahvalio na svemu i to je, aj kažemo, jedina stvar koja je, mislim, jedina stvar. To mi je bilo drago.